Da vas pozdravimo iz Microsofta. Danas smo ovde da bismo vam pomogli da pređemo ovo što nam je Ministarstvo prosvete zadalo svima, da probate na remote learning. Moje koleginice ću vam predstaviti, nas ćemo danas biti ovde zajedno. Koleginica, moje ime je Katarina Pavković, koleginica sa moje strane je Katarina Milanović. Ona preuzima dalje. Dobar dan kolege, nastavnici. Iskreno se nadamo da nas čujete i vidite. Vi imate mogućnost da postavljate svoje pitanja, ali pošto je jako veliki broj nastavnika trenutno na ovom događaju uživo i već smo dobili neka od pitanja, izvinjavamo se, nećemo moći odmah da odgovorimo na njih. Za početak nas interesuje da li nas čujete i vidite, pa bih vas zamolila da napišete u pitanjima zapravo svoj odgovor na pitanja da li nas čujete i vidite. Dobar dan, čujem i vidim, poručuje kolega Marko Milenov. Hvala vam, ova podrška nam puno znači. Takođe koleginica Jelena kaže vidimo se i čujemo. Hvala vam puno Jelena. Ova povratna informacija je jako važna. Koleginica Katarina Pavković, prebacujemo video. Katarina, ti si sad u live-u. Dobar dan i sa moje strane, pozdrav iz Microsofta, moje ime je Katarina Pavković, danas smo ovde da probamo da vam pomognemo da koristite naše aplikacije koja je napravljena upravo u saradnji sa Ministarstvom prosvete za vas. Krenut ćemo, ovih live eventa će biti još i krenut ćemo sa obukom danas, s uvodnom obukom Office 365. Koleginica Katarina Milanović kreće sa obukom, a ja sam tu da pružim podršku, slobodno postavite pitanja, na neka ćemo moći da odgovorimo, nećemo moći na sve. Dobit ćete informacije blagovremeno. Izvoli Katarina. Prvi komentar da je zaista jako veliki broj učesnika, to nas jako raduje, ali s druge strane i broj pitanja je ogroman. Evo ja gledam kako se broj pitanja raste od 200 na 250, znači molim vas da imate u vidu da nećemo moći da odgovorimo na sva pitanja i probajte da pitanja koje postavljate, a odgovarat ćemo u pauzama između delova obuka, budu ne samo lična, imam problem lično taj i taj, nego da obuhvate i potrebe drugih nastavnika ako i kako možete. Počinjemo sa svojom prezentacijom. Čekamo da se učita. Probat ćemo još jednom da je učitamo. Danas govorimo malo više za početak o širom okruženju Office 365, iako će suštinski za ovaj krizni period o kome govorimo i zbog koga su upravo sada ovolike obuke nastavnika zakazane, najvažniji biti deo Office 365, aplikacija Teams. Teams u Office 365 koji je podignut za potrebe Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja je upravo prilagođen obrazovnom okruženju, dakle prilagođen je učenju na daljinu. Inače je to jedan alat za daljinsku komunikaciju koju koriste mnoge velike firme i ovo prilagođavanje za obrazovanje znači da su dodate neke od funkcionalnosti kao što je pravljenje testova za učenike, ocenjivanje testova automatsko, ukoliko je naravno nastavnik tako osmislio i napravio test,
deljenje beležnice za odeljenje i tako dalje. Dakle, sada za početak da bi shvatili gde smo, pričamo o Office 365 kao paketu koji u sebi zadrži mnogo alata koji služe i za kreiranje obrazovnih sadržaja, i za njihovo deljenje, i za saradničku komunikaciju. Za početak, mnogi naši nastavnici su radili sa Office-om i to decenije, neki od nas. Šta se razlikuje u Office-u danas u odnosu na to kakav je Office bio pre 10 i 15 godina, kako smo ga koristili pre 10 i 15 godina? Pre mnogo godina Office je bio pre svega aplikacija, paket kancelarijski, aplikacija za personalni računar. Sve što se od dokumenta pravilo, čuvalo se na tom personalnom računaru, pa se neki čak sećaju i disketa. Svima nama i dan danas računari bez hard diskova ne rade i navikli smo na njima da čuvamo dokumenta. Naravno, koristimo eksterne memorije USB za prenos sa jednog personalnog računara na drugi nekih dokumenta. To je već, na sreću ili nažalost, prevaziđeno. Poslednjih nekoliko godina vrlo je aktuelan računarski oblak. Računarski oblak je zapravo udaljeni server. Najčešće su to farme servera, ogromne, na kojem se pristupa preko interneta. Nastavnik ili učenik koji imaju svoj nalog na nekim od tih servera zapravo mogu da pristupaju svim svojim dokumentima udaljeno. To znači da iz računarskog oblaka može da se pristupa sopstvenim datotekama, a i nekim aplikacijama sa kućnog računara, da se one menjaju u računarskom oblaku i da se ta promena maltene istovremeno sinhronizuje na računarskom oblaku i da onda mogu da se tako promenjene datoteke vide i na mobilnom telefonu, i na tabletu, eventualno čak i na poslovnom računaru. Dakle, Office 365 je prilagođen radu u računarskom obliku i omogućava i kreiranje obrazovnih sadržaja i zajednički rad na kreiranju obrazovnih sadržaja i deljenje dokumenta i komunikaciju na različite načine, da li će to biti tekstualnom porukom, audijom, videom, to je na nastavniku da izabere šta mu za scenario časa najviše odgovara. Kako se prijavljuje na Teams? Pa isto kao i na sve Office 365 usluge. Prosto to je jedna prijava kojom pristupate istovremeno apsolutno svim aplikacijama Office 365. U internet pregledaču neki koriste Mozilla, Firefox, neki koriste Internet Explorer, neki Edge, neki koriste Chrome, svejedno. Znači, adresa www.office.com je adresa na koju odlazimo i pojavljuje se prozor za prijavu. Prvo ćete uneti, naravno, vi ili vaši učenici svoje korisničko ime, a onda ćete uneti i svoju lozinku. Prvi put, samo prvi put se prijava razlikuje zato što će sistem tražiti od vas da lozinku koju ste dobili promenite i ja sam sigurna da ste vi to već puno puta videli i radili, čak i naši učenici da su to viđali i radili, da se u prvoj liniji unese stara lozinka, a onda postoje još dve linije ispod kojih se 2 puta unese nova lozinka. Dakle, prosto je i kad se priključi nastavnik, kada pristupi svom nalogu na Office 365, on prvo vidi ovakav ekran. Dakle, na tom ekranu šta zapravo vidi? Gornji levi ugao, puno ćemo pričati o gornjem levom uglu, 9 tačkica iz kojih se prelazi iz aplikacije u aplikaciju, na primjer iz ovog Office 365 prvog generičkog ekrana u Teams. To ćemo i pokazati.
Dalje, jako važno, gornji desni ugao ekrana gde se vide postavke naloga koje mogu da se menjaju, to je jako važno, i prilagođavaju nastavniku ili učeniku. Osim toga, vidimo okvir za tekst gde može da se ukuca neki pojam gde pretražujemo svoj dokument ili možda čak i neku aplikaciju, i ispod toga glavni deo ekrana omogućava pregled dostupnih aplikacija i ispod njega brzi pristup dokumentima korisnika gde se najčešće pojavljuju oni dokumenti koji su zadnji bili uređivani, pregledani ili napravljeni. Rekli smo da imamo pregled dostupnih aplikacija i tome isto može i iz gornjeg levog ugla da se pristupi. 9 tačkica, slikovito kažemo, gornji levi ugao, ako se pusti padajući meni, vidimo deo Office 365 aplikacija koje su dostupne, a ispod njega vidimo dokumente koji su skoro otvoreni. Šta su sve to Office 365 aplikacije kojima možemo pristupiti? I pre nego što to kažem, ja ću da se pozovem na to da smo mi jako navikli na desktop aplikacije. Dakle, aplikacije koje su instalirane na računaru. Ovde sve vreme obuke pričat ćemo o aplikacijama koje se direktno koriste iz računarskog oblika, dakle direktno iz internet pregledača, može se ukucavanjem adrese office.com pristupiti njima i apsolutno sve raditi kroz internet pregledač. Nije neophodno instalirati desktop aplikaciju. Šta nam je sve na raspolaganju? Neke od aplikacija sigurno prepoznajete. PowerPoint, ovaj put kao web aplikacija. Excel kao web aplikacija. Vrlo interesantan whiteboard, bela tabla za nastavnike, to je digitalna bela tabla koju, nažalost, sve njene funkcionalnosti mogu jedino i najbolje da iskoriste oni koji imaju tablete koji su osetljivi na dodir ili neke druge, možda čak i mobilni telefon koji ima ekran osetljiv na dodir. Word je tu, naravno, i mnoge druge aplikacije. Nama će najvažniji, i puno ćemo govoriti na ovim obukama, biti Teams, praktično jedan centralno mesto za pristup svim mogućnostima Office 365 alata koji možemo da, kroz koji će se raditi učenje na daljinu. Ukoliko želite da sami izučavate nešto dodatno, nešto što će biti čak i van ovih obuka, savjetujem vam da prepišete ovaj link aka.ms kroz brzi vodici Office To su sve vodiči na srpskom jeziku. Ja ću samo zastati da vi imate vremena da prepišete ovaj link. Takođe, jako vam može biti koristan i ovaj drugi link aka.ms, video obuke Office 365. Sve video obuke koje su ovde dostupne su takođe na srpskom jeziku. Čekamo da imate vremena da prepišete link. I ovo su zaista vrlo obimne obuke. Daleko od toga da nastavniku je potrebno da sve od ovoga zna da bi radio neku jednostavniju formu učenja na daljinu sa učenicima. Još jednom, važno, gornji levi ugao, prelazak iz aplikacije u aplikaciju i gornji desni ugao, podešavanje postavki naloga. I još nešto je važno u gornjem desnom uglu.
Osim podešavanja postavke naloga, postoji dugme odjavi se. Komanda odjavi se koja je specijalna ukoliko radite na nekom računaru koji deli više ljudi, na primer računar u nastavničkoj zbornici ili čak i kućni računar kome pristupa vaše dete. Vodite računa da se odjavite kad ste završili svoj rad i da se prijavite kada ponovo ulazite na uslugu, da ne bi došlo do zloupotrebe vašeg službenog naloga. Šta je to od postavki što možemo da kontrolišemo i menjamo? Mnogo je toga. Od toga kako dizajnerski izgleda ono što vi gledate, kakva je to tema dodata, do toga preko menjanja lozinke, do onoga što je nama jako, jako važno, a to je da možete da postavite jezik, korisnički interfejs, one komande koje vi zadajete računaru, odnosno, izvinjavam se, Office 365 i on vama vraća odgovor da bude na onom jeziku koji vi koristite. Srpski, mađarski, slovački ili neki drugi jezik, svejedno, važno je da svaki od ovih jezika podržava Office 365 u oblaku računarskom i da ga možete koristiti bez ikakvog smanjenog korisničkog zadovoljstva. Još jednom vraćam slajd, ako u gornjem desnom uglu u padajućoj listi izaberemo moj nalog, moći ćemo da vidimo sve postavke svog naloga, kakve lične podatke uopšte imamo postavljene tamo, kako je regulisana pretplata, bezbednost i privatnost i tako dalje. Lični podaci, kada je u pitanju ova centralizovana platforma Ministarstva prosvete, su svedeni na minimum, što će pomalo da oteža komunikaciju sa učenicima čiji su nalozi neki zbir brojeva, zapravo neki sled brojeva i karaktera, ali time se apsolutno štiti privatnost učenika i to je jako važno da je upravo tako rešeno. Što se tiče pretplate, ovo su besplatni servisi i bit će besplatni, nije potrebno da niti škola, niti Ministarstvo prosvete izdvajaju bilo kakva sredstva da bi i posle ovog kriznog perioda koristili ovu aplikaciju. Ovo smo već ispričali, još jednom slajd koji pokazuje da gornji levi ugao prelazimo nazad na aplikacije, biramo neku aplikaciju u kojoj želimo da radimo. I današnji naziv predavanja je pregled Office 365 aplikacija, što smo se trudili da uradimo najkraće moguće, i deljenje dokumenta. Šta vidimo kao prvi najjednostavniji scenario komunikacije nastavnika sa svojim učenicima u ovom kriznom razdoblju kada se radi neka čak i rudimentarna forma elektronskog učenja? Vidimo da za početak dele svoje pripreme za čas, odnosno ne u pravom smislu pripremu za čas. Katarina hoće da preuzme. Katarina, hoćeš li ti? Ja samo hoću da proverim ako mogu da zamolim nastavnike, pošto pratimo vaša pitanja. Stiglo je nekoliko da se ne vidi screen, ovo što moja koleginica prezentuje, PowerPoint prezentacija. Samo ako neko može da odgovori da li vidite PowerPoint prezentaciju koju koleginica priča. Ili vidite samo nas dve? Molim vas, samo neko da nam kaže. Malo ćemo sačekati, pošto kasni 20-30 sekundi broadcast.
Da, svi potvrđujete, vidite, čujete, ali da li vidite samo nas dve ili vidite PowerPoint prezentaciju s kojoj koleginica drži ovaj trening? Dakle, sve vreme smo imali prezentaciju koja nije otišla ka vama. Molimo vas da nam javite da li sada vidite prezentaciju, zato smo i dobili pitanja da je previše apstraktno. Znači, premotavamo da vidimo najnovije poruke koje su u 11:21. Poruka je jako puno. Izvinjavamo se zbog ovog kašnjenja i zastoja. Važno nam je da vidite prezentaciju koja ide uz priču. Nije poenta da bude apstraktno. Katarina, dok ja pregledam poruke, možeš li reći, molim te, nešto u OneDrive aplikaciji? Dobro, molim te onda pregledaj ti poruke. Izvinjavam se da vam ne bi trošili vreme, nadamo se da sada vidite prezentaciju, mi smo to poslali na emitovanje uživo, evo još jednom potvrđujem. Nadam se da vidite prezentaciju, čekamo na odgovor Kaćin, jer je jako puno poruka i ne možemo da scrollujemo dole dovoljno brzo da bi videli šta su najnovije. Još malo apstraktno, pa ćete uskoro vidjeti sliku. Dakle, govorimo o računarskom oblaku. Kako upravljamo datotekama u računarskom oblaku? Hajde prvo da se vratimo na to kako smo upravljali datotekama na svojem sopstvenom računaru. Imali smo specijalizovane programe kao što je bio Windows Commander ili Files Explorer koji nam je davao uvid u to koje sve fascikle, koje sve datoteke imamo zabeležene na svom računaru. Ja ću koristiti uglavnom srpske izraze, ali za one koji više vole, kojima je više stalo do engleskih izraza, dakle fascikla odgovara izrazu engleskom folder, a datoteka engleskom izrazu file. Kako upravljamo? Pa postoji specijalizovana aplikacija koja se zove OneDrive, koja će omogućiti isto ono što nam je Windows Commander omogućavao kada uđemo u njega i pretražujemo fajlove, možemo da ih brišemo, možemo da ih preimenujemo, možemo da ih prebacimo iz fascikla u fasciklu ili nekako drugačije. Samo tren, još uvek nam nije jasno da li vidite prezentaciju. Ajmo ovako, dokle koleginica bude proverila sa tehničkom podrškom vezano za prezentaciju, ja ću probati da odgovorim na par pitanja koje sam primetila da su najučestalija u panelu gde smo ostavili za pitanje i za odgovore. Kada ćemo dobiti nalog ili kodove? To je jedno od učestalih pitanja. Da li ćemo dobiti materijale i prezentacije, da li je obavezan Teams i da li je ista tema i prepodne i popodne. Ajmo ovako, znači da vam kažem kako je ovo sve sada zamišljeno. Ministarstvo prosvete je u saradnji sa Microsoftom odlučilo znači Microsoft uči da podrži Ministarstvo prosvete da omogućimo svim nastavnicima i svim đacima u Srbiji, znači pričamo o 1 milionu korisnika, da koriste platformu koja je predviđena za učenje, koja se zove između ostalog Teams. Platforma Teams koristi se i u ogromnim firmama za međusobni rad među kolegama, ali postoji deo aplikacije koja upravo služi za education i to je ono što se već uspešno primenjuje u svetu.
Pre pojave ove krize mi smo imali 500.000 korisnika, danas imamo 20 miliona, što vam samim tim govori koliko je ova aplikacija za edukaciju i za remote learning, za učenje na daljinu bitna i prihvaćena od strane vaših kolega u svetu. Aplikacija kao aplikacija nije obavezna od strane ministarstva, s tim što je ministarstvo preporučuje, jer kažem, rađene u saradnji sa nama, vi ćete blagovremeno, krenuli smo sa postavkom uputstva i za nastavnike i za đake koje možete naći na sajtu Ministarstva prosvete, koje je otvorilo za online učenje raspored časova. Tamo ćete naći uputstva, svakodnevno ih ažuriramo, dodajemo nov materijal. Što se tiče podrške, takođe sa te strane u dogovoru sa Ministarstvom prosvete Microsoft će pružiti podršku za sva pitanja prilikom korišćenja i obuka koje budu bile potrebne. Danas krećemo sa prvom ovom nekom uvodnom obukom da bismo mogli da steknemo utisak šta je to što vas interesuje i čemu biste volili da posvetimo pažnju. Zato tome i služi ovaj panel Question and Answer gde ćemo tražiti od vas da nam kažete šta je to što biste vi voleli da se obrati pažnja, da se u narednom periodu mi posvetimo tome kako bismo vam te platforme približili. PowerPoint, kako je to sada zamišljeno da funkcioniše između Ministarstva prosvete i vas kao nastavnika. Kao što sam vam rekla, platforme se sprema za 1 milion usera, za sve nastavnike i đake osnovnih i srednjih škola u Srbiji. Samim tim, mi smo krenuli sa time, uspeli smo da podignemo do sada na cloud, ono što je koleginica pričala, 150 škola. Znači danas 150 škola u Srbiji, ja mislim mislim da ne mogu sad tačno vam kažem koje su škole u pitanju, ali 150 škola će danas dobiti uputstvo od Ministarstva prosvete kako će se logovati. Dobit će od Ministarstva prosvete uputstvo gde će biti username za vas da biste se vi logovali na Teams i username i passwordi za vaše učenike. Te username i passwordi, kao što kažem, detaljno uputstvo će vam dostaviti ministarstvo, ali samo ću vam ukratko reći, te username i passworde koje vam dostavi za vaše učenike Ministarstva prosvete vi trebate da prosledite roditeljima. Jedino što treba bilo ko da uradi od roditelja je da ode na portal Office-u, dakle koleginica Katarina krenula, da se loguje i on će već biti na Teamsu. Uputstva šta ćete vi raditi i kako se radi, kažem, organizovat ćemo obuke blagovremeno, tako da smo tu za svaku podršku. Slobodno izvolite, pišite ovde sa strane u panelu šta je to što biste želi da čujete. Ponavljam, kodove dobite od Ministarstva prosvete za logovanje. Sav materijal će biti na web sajtu koje je postavilo Ministarstvo prosvete raspored časova. Teams, da li je ista tema i prepodne i popodne, mi ćemo se truditi da teme ne budu iste, da budu prilagođene vašim zahtevima. Sada prepuštam koleginici Katarini Milanović. Evo najzad sa apstraktnog da pređemo na manje apstraktno. Nadam se da sada vidite ove naše slajdove. Znači, kad smo govorili o saradnji u računarskom oblaku, išao je ovaj slajd. Uz logovanje, znači informacije o tome kako se loguje, naravno print screenovi, slike ekrana, gde se vidi da je neophodno samo upisati korisničko ime i password pri pristupu Office 365 usluzi. Prvi ekran koji ćete videti, prva slika ekrana koju vidite pri pristupu Office 365 je ovakva slika i govorili smo o tome da je jako važan gornji levi ugao, pregled dostupnih aplikacija i pokretanje iz gornjeg levog ugla sa 9 tačkica svaki put i da je važan gornji desni ugao ekrana gde se vrše podešavanje naloga korisnika i odjava korisnika, pogotovo važno ukoliko korisnik radi na deljenom računaru. Na vrhu ekrana u sredini je okvir za pretragu dokumenta, aplikacija, čak se i osobe sa kojima sarađuje nastavnik mogu pronaći preko ovog ukucavanjem određenog termina u ovaj okvir za pretragu i sam najveći deo ekrana je praktično podeljen na dva dela, onog gde je brzi pristup aplikacijama omogućen i onog dela ekrana gde je omogućen brzi pristup dokumentima korisnika koji su bili otvarani skoro ili su skoro bili prerađivani. Apstraktno, samo priča, sad vezujemo sa slikom. Još jednom,
Ukoliko pritisnemo u gornjem levom uglu ovih 9 tačkica, padajuća lista prikazuje dostupne aplikacije i opet još jednom skoro otvorene dokumente. Koje su to aplikacije Office 365 usluge? Ovo nisu sve koje vidite na ekranu, neki od njih su samo prikazane i još uvek kod nas najviše korišćene PowerPoint, Excel, Word, a upravo nam je sada u fokusu Teams, aplikacija koja je centralno mesto za komunikaciju različitim kanalima i ovo centralno mesto, još jednom kažemo da je na centralizovanoj platformi Ministarstva prosvete prilagođeno upravo učenju na daljinu. Govorili smo o tome da ima čak i testove koje nastavnik može da konfiguriše, da budu automatski ocenjivani, da ima deljenu digitalnu beležnicu za čas i tako dalje. Ja sam mislila da vi vidite ovaj slajd i molila sam vas da prepišete ukoliko ste zainteresovani za malo šire obuke. Evo adrese, internet adrese ak.ms/brzi vodici Office, na koje možete pristupiti resursima na srpskom jeziku. Iz istog razloga čekam da prepišete ukoliko vam je potrebno. I još jedna preporuka, osnove usluga Office 365 kroz video obuke, opet sve na srpskom jeziku i skraćena putanja, internet pregledač, unesete ak.ms kroz video obuke Office 365 i pristupate zaista vrlo obimnim sadržajima za učenje. Još jednom naglašavam, nije neophodno sve ovo savladati što je na ovim sadržajima da bi radili elektronsko učenje sa svojim odeljenjem. Šta je neophodno, to ćemo mi proći kroz ove obuke. Pitali ste da li su obuke u 11 i 19 iste, pa razlikuje se samo po tome kakva će biti vaša pitanja koje su vezana za samu obuku. Namerno smo dali 2 termina da nastavnici kojima ne odgovara termin u 11, mogu da se pridruže u 19 i obratno. Osim toga, verovatno ste primetili da se obuke ponavljaju i drugim nekim danima. U suštini imamo 4 različite obuke i neka njihova ponavljanja iz dana u dan. Ne morate, ukoliko ste ceo petak zauzeti, ne morate u petak se pridružiti ovoj obuci. Ja mislim da je sledeći put na rasporedu u ponedeljak. Vraćamo se, ponavljanje je majka znanja i vidimo ekran koji smo već komentarisali gde još jednom levi gornji ugao, 9 tačkica, prelazimo iz aplikacije u aplikaciju, desni gornji ugao, sve postavke naloga i odjava. Šta se vidi ukoliko se klikne na postavke naloga? Vidi se u padajućoj listi da može da se izabere, da se odjavi osoba, nastavnik ili učenik i da može da uđe u modifikaciju. Dodatno, u delu settingsa, u delu podešavanja, možemo da podesimo temu, možemo da, znači kako izgleda Office 365 ekran koji gledamo, možemo da promenimo lozinke i nama je jako važno, još jednom naglašavamo to, da mogu da se promene postavke jezika. Korisnički interfejs možete postaviti da bude na srpskom, mađarskom, slovačkom ili bilo kom drugom jeziku naših nacionalnosti. U delu Moj nalog možete vidjeti više podataka o svom nalogu, informacija. I dolazimo do priče o OneDrive-u, koji sam ja uporedila sa Windows Commanderom ili File Explorerom za pristup dokumentima na sopstvenom računaru. Dakle, to je web aplikacija kroz koju možete da vidite koje sve dokumente imate u računarskom oblaku i kako te
dokumente delite sa drugim osobama, a to izgleda ovako. Dakle, posle ću pokazati i demonstracijom, ali dok smo na slajdovima, da opet ne bi imali problema sa njima, dakle, gornji levi ugao, odete, izaberete u OneDrive i pokazat će se ovakva slika. Hoću da kažem da jedna ta ista radnja može zapravo aktivnost može da se obavi na više načina. I to je, kad je u pitanju informatika, uopšte jako važno objasniti osobama. Ne postoji jedan jedini pravi način za uraditi nešto što ste namerili. Dakle, ovde ćemo videti, gledajući da je recimo deljenje dokumenata moguće izvršiti na 3 sasvim različita načina, a osoba koja uči kako radi će u nekom trenutku najčešće usvojiti jedan od tih načina kao glavni i najvažniji. Šta vidimo na ovom ekranu? Vidimo u levom izborniku da možemo da pristupimo i vidimo sve svoje datoteke, da možemo da odemo i da pogledamo samo nedavne datoteke, da možemo da pristupimo samo datotekama koje su deljene, pričat ćemo o tome šta je deljenje, ili možemo čak i da pogledamo datoteke koje smo poslali na brisanje. Levi izbornik, dakle levi deo ekrana, kaže još nešto. Vidimo čak i deljene biblioteke. Odakle nama ove deljene biblioteke? Sad da već govorimo o timovima koji su napravljeni u programu Teams, to ćete još videti danas u toku predavanja, i koji se takođe vide kada uđemo u ovu našu web aplikaciju koja nam omogućava da vidimo apsolutno sve što je deljeno u timovima, i to upravo po timovima i pokazano. U srednjem delu ekrana se naravno vide, izvinjam se još jednom, pošto je u levom izborniku izabrano moje datoteke, u srednjem delu ekrana se vide sve datoteke ove osobe koja je zapravo bio jedan od test naloga i zato ima samo jednu fasciklu i ima jednu jedinu datoteku. Iznad ovog pregleda možemo da vidimo jedan ribon, jednu traku na kojoj su alati kojima može da se napravi novi dokument, otpremi dokument ili sinhronizuje. Došli smo na deo koji nam je dakle važan, kome je zapravo posvećeno najveći deo ovog današnje obuke, a to je deljenje dokumenta. Rekli smo malo pre, ne postoji samo jedan jedini način da se deli dokumenti. Evo recimo, jedan način je obeležen brojem 1, da se kroz gornju traku u gornjem delu ekrana, kroz taj meni zapravo izabere šta će biti urađeno sa datotekom, uključujući i deljenje datoteke. Naravno, datoteka prvo mora da bude selektovana. Zapazite ovaj plavi kružić sa oznakom da je izabrana datoteka za datoteku koja se nešto na engleskom zove Oceans Project Scoring recimo. I kada je ona selektovana, možemo da u gornjem delu ekrana, obeleženom sa 1, izaberemo deli i da uradimo deljenje datoteke. Takođe, moguće je deliti ovu datoteku kada je već jednom izabrana, tako što će se levim klikom miša ući u padajući meni gde se bira deljenje. Treći način bi takođe bio da kada je selektovana datoteka, kada je izabrana datoteka, izvinjavam se, da klikom na i, zapazite, to malo i se nalazi u gornjem desnom
uglu ekrana odmah ispod sličice i korisnika za korisnički nalog može takođe da se uđe u meni gde između ostalog može da se uradi deljenje datoteke. Ja ću sada izaći iz PowerPointa da bih ušla u nalog iz koga ćemo probati da ovo prezentujemo uživo, da ne bude sve sa PowerPointa, pa molim koleginicu Katarinu da za to vreme preuzme dok ja pređem. Ok, samo da dobijem, izvinjavam se, samo mi treba sekund da dobijem mogućnost upravljanja. Samo sekund dok dobijem mogućnost. Mogućnost deljenja imam. Ok, hajmo da vidimo. Znači, koleginica vam je upravo objasnila čemu služi OneDrive i kako, zašto mi sada pričamo, želim da vam kažem, zašto mi danas pričamo uopšte o deljenju dokumenta. Sve je ovo bitno kao sastavni deo Teamsa koji će biti za upravo ovo online učenje, jer naša platforma je predviđena da vi možete deliti svu dokumentaciju sa svojim učenicima. Šta to znači? Da sve ono što budete radili, da li, nebitno da li radite u Wordu, da li radite u PowerPointu, kakvu god dokumentaciju, znači kako god ste vi zamislili da spremite čas, vi to snimite na ovom OneDrive koji koleginica priča, znači to je cloud, to negde stoji. Kada sa đacima pokazat ćemo, kada sa đacima budete bili u učionici sa vašim đacima, vi imate onda apsolutnu mogućnost da dokumentaciju sa njima podelite. Šta to znači? Možete im dati kao zadatak koji će oni raditi, možete svi zajedno raditi na istom zadatku, u istom dokumentu. Nebitno je da li će to biti dokument u Wordu, da li će biti dokument u PowerPointu ili u Excel ili bilo čemu. Teams kao platforma podržava sve aplikacije koje i Word i PowerPoint i Excel i sve aplikacije koje pripadaju našem paketu Office 365. Sada ćemo vidjeti da li je koleginica uspela. Evo, probat ćemo da prebacimo, zaustavljamo deljenje PowerPointa i prelazimo na deljenje ekrana. Ovako će izgledati vaš Teams kada se budete logovali, s tim što ćete ovo odeljenje i ove materijale u datotekama vi sami praviti. Ali sve u svemu ovo je prvi i osnovni izgled naše platforme. Sa leve strane vidjet ćete panel na kome stoji aktivnost, ćaskanje, timovi i zadaci. Danas ćemo vam objasniti svaki od njih čemu služi i kako radi. Ali za sada koleginica preuzima da vam objasni kako ovo radi. OneDrive. Još uvek smo kod deljenja dokumenta i sad ćemo da uvežbamo ono što smo puno puta ponavljali, dakle gornji levi ugao, 9 tačkica, klikom na 9 tačkica prelazimo iz jedne web aplikacije u drugu, ovog puta iz Teamsa prelazimo u OneDrive. Govorili smo malo pre. Prvo se pojavljuje ekran gde se vide sve datoteke korisnika, ali možemo izabrati i da profiltriramo, da vidimo, da gledamo samo one kojima smo pristupali skoro, nedavno. U delu deljeno vidimo da sa ovim korisnikom trenutno apsolutno nije niko podelio ni jednu datoteku. Pogledajte gornji deo ekrana, ali kada kliknem na ono što delim ja, vidimo da je ovaj korisnik bio aktivan pa je sa drugima delio datoteke. Dakle, deljeno ima svoje dve kartice, svoja dva taba, kako bi to rekli Englezi, ono što se deli sa mnom i ono što delim ja. Korpa za otpadke, svi znamo čemu služi, iz nje se mogu
izvući dokumenti koji su greškom obrisani. Deljene biblioteke imaju naziv odeljenje 3, odeljenje 5.2, odeljenje 1.1, matematika 1, zato što su napravljene u Teamsu za saradnju sa odeljenjem 3. Zapravo, odeljenje kao tim treba da napravi razredni starešina, ali odeljenju mogu da pristupaju i drugi nastavnici ukoliko im razredni starešina za to da dozvolu i priključi ih ovom timu. Odeljenje 3 ima više fascikli za dokumente, materijal za čas je jedna od tih fascikli i evo vidimo da u njoj imamo jednu sliku i imamo jedan Word dokument. Vraćamo se na moje datoteke, prvi izbor u ovom levom izborniku i još jednom pokazujemo gornji deo ekrana. Možete napraviti novi dokument, otpremiti, sinhronizovati dokumente. To je jedan način. Drugi način je, evo ovo ćemo baš prikazati na primjeru jedne fascikle. 3 tačkice, pojavljuje se padajući meni, gde možemo da pristupimo deljenju ove fascikle, da se kopira veza ka njoj i naravno da pošalje nekom, nema logike kopirati vezu koja neće biti iskorišćena, da se zahteva od nekog da pošalje datoteke u ovu fasciklu, da se upravlja pristupom i kad se kaže upravlja pristupom, misli se na to da neko ima pravo da ovu fasciklu i dokumente u njoj samo vidi i čita ili može čak i da ih uređuje. Može cela fascikla da se preuzme na sopstveni računar. Može da se izbriše naravno, može da se premesti na neko drugo mesto, recimo u neku drugu fasciklu i tako dalje. Ja ovo neću raditi sa fasciklom, nego ću na primjeru jednog od ovih dokumenta da probam da uradim nešto. Dakle, isto te 3 tačkice pri izboru jednog od dokumenta i prvo ću da probam da otvorim ovaj dokument u pregledaču. Šta će se desiti? Otvara se web aplikacija Excel koja je praktično povezana, sve Office 365 aplikacije su povezane međusobno i iz ove aplikacije možemo pregledati dokument, a naravno i uređivati ukoliko to želimo. Ovo govorimo o dokumentu koji je vlasništvo ove osobe čiji repozitorijum dokumenta gledamo i onda ona naravno da može da uređuje, a sve druge osobe sa kojima je deljena mogu da uređuju ukoliko im je data dozvola za uređivanje. Šta još možemo da uradimo? Možemo da, a to je upravo tema današnje naše obuke, da delimo ovaj dokument. Sa kim možemo da delimo? Možemo da delimo sa osobama unutar naše organizacije, samo određenim osobama, a meni će biti, ja sada želim da vam pokažem upravo kako se deli sa osobom koja ima vezu, dakle, kroz vezu kako ćemo podeliti, gde vidite da možemo da osobi damo ili ukinemo dozvolu za uređivanje, a možemo čak, ukoliko želimo da imamo finalnu neku verziju dokumenta, da izaberemo koji je rok za deljenje ovog dokumenta. Možemo da postavimo i lozinku. Vraćamo se na to, neka ostanu zapravo ovi izbori, vraćamo se na to da želimo da podelimo sa osobama koji imaju vezu i da bi dobili vezu moramo da navedemo sa kojom osobom želimo da podelimo. Evo ja biram nastavnika Pavla Pekovića i njemu šaljem zahtev za deljenje dokumenta. Ovaj dokument je sada sa onim postavkama koje smo mi delili podeljen sa onom osobom koju smo izabrali da ćemo sa njom podeliti. Dakle, možemo evo da pokažemo i kako se preuzima. Klasično, save as, sačuvaj kao ukoliko vam je lokalizovano
Windows na srpski jezik i izabrat ćemo sveska da se zove na sopstvenom računaru. Preuzeli smo dokument, on je sad na desktopu, nazvali smo ga sveska i evo vidimo ga da je zaista preuzet. Dakle, možete samostalno da istražujete neke od ovih opcija. Ja mislim da nema potrebe da prikazujemo šta znači kopiraj u opcija, preimenuj. Ajte, kad smo krenuli da se igramo, da izbrišemo ovaj dokument. On je evo nestao iz našeg dela gde se prikazuju sve datoteke. Kad smo u ovom prozoru gde demonstriramo, da demonstriram još jednom, važni su, rekli smo, i levi gornji ugao i desni gornji ugao. Evo u desnom gornjem uglu neću kliknuti ne odjavite se, ali vas podsjećam, ako koristite računare koje koristi više osoba, uvek se odjavite i s druge strane imamo postavke naloga. Govorili smo i o tome da je moguće, ali ne ovde, izvinjavam se, ne u ovom ekranu, da je moguće podesiti na srpski jezik ili jezike nacionalnosti. To je iz onog početnog ekrana koji vam se prikazuje kada pristupite usluzi. Ovo je bilo deljenje iz OneDrive-a. Ono što smo danas planirali je i deljenje dokumenta iz Teams-a. Dakle, prelazak sa aplikacije na aplikaciju, radit ćemo to mnogo puta, je gornji levi ugao, sve aplikacije možemo čak da prikažemo da se vide i da izaberemo onu na koju želimo da pređemo. Biramo Teams. Samim tim, dakle, izlazimo iz OneDrive-a, više ne želimo da gledamo u svoju aplikaciju za upravljanje datotekama direktno na računarskom obliku. Prelazimo u Microsoft Teams, glavni alat za udaljeno učenje koji koristimo. Pošto je ova prva obuka, onda samo kratko upoznavanje sa alatom. Imamo u levom izborniku nekoliko mogućih komandi. Ako izaberemo aktivnost, onda ćemo videti šta je to što se skoro dešavalo i šta nas upozorava da smo možda nešto i propustili da vidimo u ovom programu. Imamo mogućnost da izaberemo ćaskanje. Šta je ćaskanje? Ćaskanje jako liči na liči na komunikaciju kroz, na primjer, Viber, gde možete da šaljete tekstualne poruke, možete prikačiti neki dokument, možete dodati i neki video i to birate hoćete li raditi samo sa jednom jedinom osobom ili sa grupom osoba. Grupu osoba, ili ne morate čak ni da imenujete grupu, možete da započnete novo ćaskanje. Evo, upravo započinjemo novo ćaskanje sa nastavnikom Pavlom Pekovićem. I ja tražim koleginicu Katarinu, ali ne uspevam da nađem, pa onda neću dodati drugog nastavnika. Dakle, započinjanje ćaskanja nas vraća na već otvoreni prozor, zato što smo ćaskanje već sa kolegom Pavlom imali i u ćaskanju takođe mogu da se razmenjuju dokumenta. Nama je najvažniji od svih izbora u ovom levom izborniku izbor tima sa kojim radimo. Evo, imamo na raspolaganju timove odeljenje 3, odeljenje 1, matematika 1, odeljenje prvo 1, odeljenje peto 2. Šta je dogovoreno suštinski? Kako bi bilo najbolje da se prave odeljenja u okviru ove centralizovane platforme koje vam je na raspolaganju? Najbolje bi bilo da razredni starešina napravi svoje odeljenje,
to je učiteljica ukoliko je u pitanju prvi ciklus osnovnog obrazovanja. Dakle, odeljenje ima naziv odeljenje, a onda ima oznaku koju odeljenje u školi inače ima. Koja je razlika između grupe koja je ovde napravljena, ili bolje rečeno tima, da usvojimo terminologiju, odeljenje prvo 1 i tima matematika 1, recimo. Pa taj što bi matematika 1 imala pridruženo još i nekog nastavnika koji učestvuje u nastavi matematike. Ovaj primjer nije srećno izabran, zato što učiteljica uglavnom drži nastavu matematike, ali ako samo zamislimo da je ovde nije bilo odeljenje prvo 1, nego odeljenje peto 1 i razredni starešina je, na primjer, nastavnik srpskog jezika, onda je matematika 5 cijelo odeljenje prvo 1 sa pridruženim nastavnikom matematike i to nastavnik može, dakle, da obrazuje čak ako ima ceo razred, recimo 3 odeljenja 5. razreda u školi, može u dogovoru sa razrednim starešinom da obrazuje matematiku 5 od sva 3 odeljenja i sa ta 3 odeljenja da deli svoje dokumente, da ne bi to radio sa svakim odeljenjem pojedinačno. Levi izbornik, da vidimo šta nam je još na raspolaganju, pošto je prvi kontakt sa Teamsom. Znači, možemo izabrati da pošaljemo zadatke odeljenjima koji su formirani, to nećemo danas raditi, ili da pristupimo nekoj aplikaciji kalendar ili još nekoj drugoj. Ni to nije pokriveno današnjom obukom. Današnjom obukom pokrivamo komunikaciju, deljenje datoteka sa timovima, to je osnovno što treba uraditi i da bih pokazala kako se to radi, ja ću recimo kliknuti na matematika 1 tim. Evo, matematika 1 tim ima, pogledajte, ispod okvira za pretraživanje imamo jednu traku alata. U njoj možemo klikom na objave da vidimo koje su sve to objave koje smo mi napravili. I evo, jedna objava je tekstualna poruka, druga objava će biti jedan emotikon, a treća objava će biti upravo tema ove naše današnje obuke, deljenje dokumenta. Dakle, dokument se može poslati i kroz objavu. Kad kliknem na spajalicu, predloženo mi je da podelim prilog koji se nalazi na OneDrive-u, dakle koji se nalazi u računarskom obliku ili na mom sopstvenom računaru. Ja ću izabrati sopstveni računar za početak. I na desktopu ću izabrati recimo dokument sveska koji smo malo pre preuzeli da bih poslala celom timu matematika 1. Evo, učitan je dokument, šaljem poruku i tim matematika 1 u kanalu opšti, namerno vas sada ne zbunjujem sa kanalima, je dobio prilog, podelili smo datoteku, jednu Excel datoteku sveska. Vraćamo se na ono da zaista nije neophodno uvek na jedan taj isti način raditi nešto, dakle postoji više načina. Drugi način je da u gornjem izborniku ispod okvira za pretraživanje izaberemo datoteke. Ovde se lepo i pregledno vidi koji su sve to datoteke u ovom timu podeljene. Vidimo da postoji jedna fascikla, materijali za čas, i vidimo da je stigla ova datoteka sveska koju smo upravo malo pre podelili. Šta možemo sa tim datotekama da radimo? Jako slično je kao
manipulacijama, datotekama kroz OneDrive. Evo, selektujem datoteku i sad ću levi klik mišem koji vi ne možete videti, dakle dobijam, ne možete vidjeti da sam kliknula na levi taster miša, dobijem izbornik gde mogu da kopiram vezu kao ovoj datoteci, da je preuzmem, da izbrišem, jako liči na ono što smo malo pre radili sa OneDrive-om. Možemo i desnim klikom miša, ali ako kliknemo na ove 3 tačkice da dobijemo apsolutno sve to isto. A s druge strane možemo dakle da u gornjem delu ekrana u traci alata koja se pojavila da izaberemo recimo da otvorimo datoteku, evo to ćemo i uraditi. Opet pokrećemo ovu web aplikaciju Excela, otvaramo datoteku, pokazali smo da to može. Možemo da kopiramo vezu. Ovu vezu koju budemo kopirali možemo da pošaljemo nekom na mail, ja to neću sada pokazivati. I možemo recimo da preuzmemo i još mnogo toga. Ja ću još samo pokazati iz prozora Teamsa, kad je u pitanju deljenje dokumenata, da jako liči na ono što radimo na sopstvenom računaru, čak i ovaj web pregled i ova web aplikacija kroz internet pregledač, mogu se menjati, može se menjati izgled toga kako su prikazane datoteke i fascikle. Vratit ću se na PowerPoint prezentaciju. Daćete nam samo malo vremena. Dok se koleginica vraća na PowerPoint prezentaciju, ja bih voljela da vam odgovorim na par pitanja. Evo ovako, da biste shvatili, mi smo krenuli sa obukom od pretpostavke da većina nastavnika ne zna da koristi naše alate, što je možda i tačna ili pogrešna pretpostavka, ali smo krenuli od početka. Ako kojim slučajem smatrate da je za vas ovo preopširno ili kojim slučajem smatrate da to znate i da želite da pređemo samo na aplikaciju Teams, bilo bi lepo da nam ostavite poruke u komentarima. Aplikacije kao aplikacija Teams o kojoj mi sada pričamo, to je zamišljeno kao jedna vrsta huba gde može da postoji interakcija između nastavnika sa učenicima, međusobno među nastavnicima, a između nastavnika i roditelja. To znači da nastavnici će sami oformiti svoju grupu učionicu po uzoru na realnu školu. Ako drže jedan čas, ako je to u pitanju učiteljica, ona će imati jednu učionicu sa svojim đacima. Ako je to profesor matematike, on će sa svakim odeljenjem koje postoji oformiti svoju učionicu gde će komunicirati, vršiti razmenu dokumentacije sa svojim đacima. Takođe i nastavnici mogu međusobno oformiti, pošto vidim da je to bilo jedno od pitanja, nastavnici zajedno sa direktorom mogu sami oformiti svoju jednu učionicu, nazovimo je virtualna učionica, gde će između sebe razmenjivati sadržaj, informacije i tome neće imati pristup niko od đaka, znači bit će među njima. Što se tiče aplikacije Teams možete je gledati, one apsolutno možete i sa Windows platforme, i sa Apple-a, i sa Maca, i sa iPada, iz bilo kog pretraživača, nebitno da li je to Google Chrome, da li je naš Edge, da li je Mozilla, apsolutno možete pristupiti sa bilo kog pretraživača možete pristupiti našoj aplikaciji. Neki od komentara je da je izuzetno teška platforma. Platforma u principu da li je teška ili nije, to je sada sve stvar onoga ko je krenuo da radi i apsolutno ličnog utiska. Naš savjet vam je, da, pošto su bile i pitanja kako se logovati, naš savjet vam je da kad već dobijete od Ministarstva prosvete nalog, kad kažem nalog, mislim na vaš username kojim se logujete i password. Kada dobijete username i password, samo ćete lepo otići, uputstva sva već imate na sajtu koje je Ministarstvo prosvete postavilo za online učenje.
Otići ćete lepo na portal Office, logujete se vašim nalogom i passwordom i probajte da vidite koliko je lako ili teško koristiti Teams. Mi ćemo definitivno oformiti i za support gde ćete moći da postavljati pitanja vezano za korišćenje, a i za samu obuku kako želite da se obuke nastave sa daljim radom. Koleginica se pripremila da nastavi, vi nastavite da pišete, da postavljate pitanja na koje ćemo blagovremeno odgovarati. Hvala. U prezentaciji koju sam napravila, u stvari samo još jednom ćemo preći kroz sve one korake koje smo malo pre demonstrirali. Dakle, za Teams kao alat, prvi ekran koji ćete videti prikazuje, naravno ukoliko je u levom izborniku izabrana opcija timovi, prikazuje i okvir za pretraku. Još jednom naglašavam, kroz ovaj okvir možete da pretražujete dokumente, osobe, čak i aplikacije kojima možete pristupiti. Podešavanje dostupnosti naloga korisnika i odjava se nalazi, kao što smo pričali, u gornjem desnom uglu, a u gornjem levom uglu prelaz sa jedne aplikacije Office 365 na neku drugu. I ako je dakle izabrano u levom izborniku timovi, vidjet ćete sve timove kojima imate pristup. Možete i sami napraviti neki tim, o tome govorimo sutra. Više o upravljanju timovima, dakle govorimo sutra. Nama je bilo jako važno danas da govorimo o deljenju dokumenata i za deljenje dokumenata možemo da koristimo ispod okvira za pretraživanje teksta traku sa alatima ili možemo manje organizovano, manje pregledno i za nastavnika u trenutku kada šalje, možemo koristiti čak i ovaj okvir za tekst dole gde možemo da ukucavamo tekst, možemo da aktiviramo video, možemo da dodamo prilog, pa taj dokument koji želimo da podelimo možemo kao prilog da dostavimo. Više ćemo o ovome govoriti sutra. Danas nam je bilo važno, dakle, da u donjem delu ekrana imamo ono što se mnogo često odomaćilo u govoru chat prozor, u kojem možemo da između ostalog dodajemo datoteke, spajalica označava pristup alatu za dodavanje datoteka. Osim toga, smo prešli kroz sve ovo, je li tako? Još jednom naglašavamo da osim deljenja sa čitavim timom možemo deliti datoteku i sa osobama, apsolutno na isti način na koji smo malo pre demonstrirali kako se deli datoteka sa celim timom. Samo je dakle u prozoru za ćaskanje. Kolegama koji bi da nešto samostalno uče i pre nego što možda čak i znači danas, a sutra krećemo obuku za Teams, savjetujemo da pogledaju, da pristupe online materijalima koji su na srpskom jeziku dostupni. Nadam se da vidite ovaj ekran aka.ms. Malo je nezgodno izabran skraćeni link AA7SG6R. I ja bih koleginicu Katarinu zamolila da pročita neko od pitanja, zato što je osnovni deo obuke koji smo planirali praktično završen ovom prezentacijom. Hajmo sada da vidimo. Kako da formiramo ovaj nalog? Nastavnici su vidljivi imenom i Valentina Radojčić. Nastavnici su vidljivi imenom i prezimenom u Teamsu radi olakšane komunikacije sa učenicima. Nastavnički nalog je u formatu.
I sad ima tu formu, da li preko svog maila ili na neki drugi način. Hajmo iz početka, očigledno to nismo razumeli. Ministarstvo prosvete bi trebalo da je dodelilo školama u Excel formatu username-ove i passworde za sve nastavnike. Znači, svo nastavno osoblje u školi će dobiti svoj username i password kojim će pristupiti našem Office paketu, samim tim i platformi Teams. Takođe, nastavnici će dobiti username-ovi i passworde za sve đake, kao i razredne starešine za sve đake kojima su razredni starešina. Sa tim nalozima i tim passwordom koji dobijete od ministarstva, vi odlazite na www.portal.office, logujete se na naš, uzmete username koji ste dobili, ako ste nastavnik, dobili ste username od ministarstva prosvete, tim mailom se logujete, password koristite taj i dolazite na onaj prvi slajd koji je Katarina pokazivala gde su prikazane sve naše aplikacije i krećete kasnije na aplikaciju Teams. Kada pričamo za đake, username i passworde koje ste dobili, vi ste u obavezi da stupite u kontakt sa roditeljima i da roditeljima prosledite username i password za svako dete kojim će se oni logovati. Ministarstvo prosvete podržava ovu inicijativu time što će obezbediti informacije koje mi imamo, radi se na tome da se obezbedi besplatan internet za sve korisnike naše platforme. To je bilo prvo pitanje. Ajmo da vidimo dalje pitanja. Da li su obuke obavezne? Ne, obuke nisu obavezne. Ja ću zamoliti koleginicu Katarinu da vam posle kada bude šerovala ekran, da vam pokaže gde se nalaze pošto je stiglo mnogo pitanja vezano da se dostavi PowerPoint prezentacija. Ova prezentacija kao i video tutoriali za logovanje, upravo zato da ne bi sve zvučalo suviše suvoparno, imate uputstva za logovanje nastavnika, posebno uputstva za logovanje đaka, koleginica će šerovati ekran gde se to nalazi. Za logovanje dobit ćete, znači uputstva se nalaze u PDF-u, plus imat ćete i video obuke kako se loguju nastavnici, kako se loguju đaci. Imat ćete takođe i video obuke za korišćenje samo Teamsa. Kao što kažemo, krenuli smo sa prvim live eventom gde je cilj bio da predstavimo Office za one koji ne znaju. Ukoliko svi smatrate da nema potrebe za predstavljanjem Office paketa, sa time smo saglasni, na sledećim obukama samo ćemo se posvetiti platformi Teams. Idemo pitanje. Ja sam direktno oformila grupu preko Microsoft Teamsa još pre 2 dana preko svog privatnog naloga. Da li moram sad i preko Office-a da otvorim nalog ponovo? Učenici su uključivali preko linka koji su đaci dobijali preko maila, ali neki su se na neki način isključivali s tima, a da ništa nisu dirali. Ako možete, molim vas, odgovorite na ova pitanja. Pitanja da se, tako je, Office A1, Office 365, A1 licenca koja je ovom prilikom omogućena od strane Microsoft je apsolutno besplatna. Podignuta je ova platforma za korišćenje, kao što smo rekli, za sve nastavnike i sve đake u Republici Srbiji osnovnog i srednjeg obrazovanja. Samim tim, vi se možete logovati tako kako ste započeli, možete ostaviti tako, s tim što to nije naša preporuka iz razloga što nećete moći da komunicirate sa svojim kolegama iz vaše škole. Samo ovako gde se svi nalazite ispod jednog tenanta, to jest da se nalazite u jednom okruženju vaše škole, vi ćete imati pristup vašim ostalim kolegama i đacima, kao što kažem, učionica će funkcionisati i na jedan i na drugi način, s tim što ste vi onda izolovani od ostatka vaših kolega i ostatka učenika iz škole. Ako to radite sa drugim nalogom koji nije pristigao sada od ministarstva. Da vidimo dalje pitanja. Da li su obuke obavezne? Ne, kao što smo rekli, obuke nisu obavezne, sva uputstva ćete naći na sajtu koje je Ministarstvo prosvete ostavilo za, evo ja mislim da je koleginica upravo šerovala ekran, gde se nalaze uputstva za nastavnike i profesore, tu će toku dana biće i video materijala za korišćenje samo Teamsa, video tutoriala, imate video takođe za logovanje, biće u PDF formatu Quick Guide za one koji smatruju da im je ovo preopširno i za one koji smatruju da već imaju neko osnovno znanje. Postojeći Quick Guide, sve je na srpskom jeziku. Da vidimo dalje pitanja. A šta da radimo mi učitelji čiji roditelji đaka nemaju kompjutere? A kompjuter apsolutno nije neophodan za korišćenje naše platforme, svako se može logovati i sa telefona.
kao što je koleginica to na početku objašnjavala, da sva dokumentacija kojom radite se skladišti na cloudu, tako da nikakva ograničavajuća okolnost nije to što nemate kompjuter, sve što bude radila nastavnica, ona kada bude šerovala sa svojim odeljenjem, svi đaci, bez obzira da li gledaju sa mobilnog telefona, sa iPada ili sa kompjutera, imaće isti prikaz i istu mogućnost učestvovanja u nastavi. Da vidimo dalje pitanja. Pitanja su posle tehničke prirode, da li se čujemo ili se ne čujemo. Tražena je PowerPoint prezentacija da se ostavi, da mogu da imaju pristup. PowerPoint prezentaciju ćemo proslediti Ministarstvu prosvete i zamoliti ih da ostave upravo ovde na raspored nastave.gov.rs. Kako vreme bude prolazilo, tako ćete nalaziti više materijala i za obuke i za posebno delove koji vas bude interesovali. Prepuštam dalje Katarini, koleginici Katarini. Izvoli. Ja vas molim samo kratko. Ima jako puno pitanja. Mi nećemo uspeti da odgovorimo na sva ova pitanja. Zato bih ja samo prešla još nekoliko slajdova gde vam zapravo neću govoriti o tome kako se radi kreiranje obrazovnih sadržaja u Wordu. Nego hoću samo da ukažem na to da web aplikacija Word se jako malo razlikuje od aplikacije koje imate instalirane na svojim računarima i da objasnim kako se to razlikuje. Pa razlikuje se pre svega tako što ima manje alata za rad nego što ima desktop aplikacija, aplikacija koja je na računaru instalirana. Ali ti alati su i dalje toliko bogati, toliko ih je, da možete bez problema napraviti svoje skripte za nastavu. Ja bi na ovom mestu zapravo ukazala na to da smo mi navikli da kreiramo obrazovne materijale u Wordu, a da Word kao program je zapravo napravljen zato da bi se napravili materijali koji će biti odštampani. Dakle, to nije u pravom smislu digitalna beležnica. To je beležnica koja treba u nekom trenutku, zapravo pravi se tako kao da će biti odštampana. Dakle, Word nije vaš jedini izbor kad je u pitanju kreiranje obrazovnih materijala, ali ukoliko jeste vaš izbor, evo i web aplikacija Word koja vam je besplatno na raspolaganju kroz kroz pristup internet pregledaču, pa onih 9 tačkica gornji levi ugao, ima jako puno alata koji vam mogu pomoći da kreirate obrazovni materijal. Jako mi je važno da se ne zbunite, u web aplikaciji Word nećete naći dugme sačuvaj. Zašto nema dugmeta sačuvaj? Zato što se uvek sve automatski čuva u računarskom oblaku, jedino vam treba da eventualno preuzmete kopiju ovog dokumenta na svoj računar ili da ga konvertujete u PDF ili tako nešto slično. Dakle, zadnja promena koju ste uradili u programu Word biće sačuvana i nema potrebe za dugmetom sačuvaj ili ti save engleski. Isto tako isto važi za recimo PowerPoint. Ovaj sam slajd napravila da vam ukažem na to da neki put izgled ekrana kakav vidite na našim slajdovima, u našem PowerPointu neće biti kao kod vas. Zato što postavke internet pregledača utiču na to šta je sve prikazano od alata. Neki put je trako alata bude skraćena i ne vide se svi alati, nego stoji recimo samo, znači stoje 3 tačkice, da to znači da ima još alata koji samo trenutno nisu prikazani na računaru. Vodite računa da li je uključen, kakva je rezolucija ekrana, da li je uključeno zoom,
kako se to kaže srpski, dakle smanjivanje izgleda, znači smanjivanje ekrana ili povećavanje i tako dalje. Još jedan slajd, dakle PowerPoint takođe prepun opcija, govorimo o PowerPoint aplikacije koja je dostupna kao web aplikacija kroz ovaj paket Office 365 koji imate na raspolaganju. Dakle, prepuna opcija, ukoliko imate dobar internet pristup, bit će vam sasvim korisna za kreiranje obrazovnih sadržaja. Katarina, imamo li neka pitanja još? Sada ćemo vidjeti sva pitanja su da koliko je ovo prilagodljivo za muzičku školu. Apsolutno je prilagodljivo za svaku školu, nebitno da li je osnovno, srednje obrazovanje, muzička, o čemu se radi. Moramo da shvatimo prvo, zato i kažemo, hajmo napravit ćemo radionicu gdje ćemo samo pričati o Teamsu. Kada se logujete na Teams i kada budete oformili svoje odeljenje gdje ćete staviti vaše đake sa kojima vi radite, vi imate apsolutno bezbroj mogućnosti kako ćete deliti sadržaj sa vašim đacima i kako ćete zajedno na njemu raditi. Između ostalog možete šerovati i audio i video materijal. Tako da ako vi smatrate da za vaše đake bitno da šerujete sa njima audio materijal na kome ćete zajedno komentarisati, postoji ta mogućnost međusobne komunikacije između vas i đaka, apsolutno je prilagodljivo svim školama, znači samim tim i muzičkoj. Ajmo sada da vidimo da li će, nemojte da koristite engleske reči, ok, trudimo se da ne koristimo engleske reči, koleginica. Što se tiče, bilo je pitanje negde, sada ga ne mogu tačno naći, ali znam da sam ga videla, da li će roditeljima biti potrebna obuka. Mi ćemo obuke omogućiti po prioritetima, kako budu krenuli i kako se bude pokazalo interesovanje. Ja ću sada probati sa vama da šerujem svoj ekran. Iskreno se nadam da ću uspeti iz live eventa. Nadam se da vidite moj ekran. Ovo je sajt Ministarstva prosvete. Da li vidite moj ekran? Hajmo da vidimo. Samo sekund, sačekajte da se učita. Trebalo bi sada da vidite. U dogovoru sa Ministarstvom prosvete na ovom sajtu u delu gde se koristi platforma Teams, gde je predlog za korišćenje platforme Teams, krenuli smo sa postavljanjem materijala, uputstvo za nastavnike, profesore i uputstvo za učenike, to je za studente. Trenutno je to pisani materijal, u toku dana ovde će se pojaviti i video materijal za uputstvo za korišćenje Teamsa i za nastavnike i za profesore. Takođe, naći ćete u toku dana, naći ćete i, ja se izvinjavam, samo sekund, u toku dana na ovom upravo sajtu naći ćete i quick guide na srpskom jeziku pripremljen od strane Microsofta za one koji su napredni i koji znaju apsolutno šta je cloud i kako se vrši šerovanje dokumentacije. Quick guide je na nekih 6-7 stranica sa kratkim ribonima i komandama kako je lako oformiti odeljenje i kako se radi u odeljenju. Kao što smo rekli, Ministarstvo prosvete je tražilo da krenemo s obukom i da pođemo od toga, od osnovnog dela gde je Office 365 objašnjanje Office 365 i clouda i šerovanje dokumentacije. Budete li smatrali da je to deo koji ne treba da se radi, nego želite samo Teams obuke, molimo vas da ostavite komentare. A dok ne krenemo sa direktnom obukom nastavnika za korišćenje Teamsa, jer je to planirano, na ovom sajtu proverite ga danas. Danas imamo informaciju da će se ovde naći i video uputstva kao i onaj quick guide koji sam vam pomenula. Što se tiče pitanja, sva pitanja su manje više ista za roditelje. Da li je potrebno organizovati, to smo već odgovorili. Neki ne čuju, kao što smo i rekli, radi se na tome da se obezbedi internet svim korisnicima naše platforme. Ministarstvo prosvete na tome radi. Ok, rekli smo, postoji dobro. Ok, što se tiče pitanja, druga pitanja su vezana za ton, trenutno da li nas čujete, da se vide PowerPoint prezentacije, kao što smo rekli, trenutno je 10.000 pitanja pristiglo, ja ne znam koliko je vas na live eventu, ali kasni malo,
nekih možda 1 minut kasnimo sa emitovanjem, tako da nismo sigurni što se tiče pitanja, da li smo na sva pitanja odgovorili, ali potrudit ćemo se do kraja ovog eventa da vam odgovorimo. Samo da vidim koleginica Katarina, prepuštam njoj. Ovo su jako obimne obuke, veliki broj nastavnika u ovom trenutku ima oko 4.500 učesnika, dakle zaista ne možemo odgovoriti na sva vaše pitanja. Nažalost, jako mi je žao što je tako, u krajnjem slučaju odlučili smo se na ovaj izbor zato što je u pitanju krizna situacija i želimo što pre da omogućimo da počne sa korišćenjem ova centralizovana platforma koju se u rekordnom roku ovako velika podiže. Dakle, izvinjavam se, ne možemo svima da odgovorimo na pitanja. Jedno od važnih pitanja je bilo da li su obuke večeras iste kao ove danas. Da, ukoliko ste današnju obuku odgledali, nadamo se samo bez tehničkih problema da će obuka koja ide u 19 sati večeras biti sa istim sadržajima. Takođe postoje još ponavljanja u toku sledeće nedelje za ovu obuku. Generalno 4 termina od po sata i po vremena je predviđeno za brzi start nastavnika u radu sa centralizovanom Office 365 platformom Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i nadamo se da će ovo zaista za neki osnovni rad čak biti i dovoljne obuke. Za pitanja ćemo videti kako možemo još da odgovorimo, naći ćemo neki način i ja se nadam da ste početna neka uputstva uspeli i odgovore uspeli da dobijete u ovom prvom terminu za obuke koje držimo. Ja bih vas pozdravila. Katarina, prebacit ću i tebe na ekran. Samo tren. Pre nego što vas pozdravim, ja samo hoću još jednom da vam ponovim sve ono za korišćenje Teamsa što smo već jednom rekli, ali samo da ne dođe do zabune. Danas 150 škola će imati mogućnost korišćenja Teamsa. Te škole bi trebalo već u toku dana, ako nisu već dobile, dobit će uputstva za logovanje nastavnika i đaka. Budete li imali bilo kakvih pitanja, možete postaviti ovde. Mi ćemo organizovati takođe jedan live event gde ćemo odgovarati samo na pitanja vezano za korišćenje Teamsa. Kada dobijete username i password, probajte da se logujete. Imate uputstvo za logovanje, pokazala sam vam na sajtu koje je Ministarstvo prosvete ostavilo, to je, ja se izvinjavam, samo sekund, pokušavam da šerujem ekran sa vama, ali ne uspevam, raspored nastave, evo vidi se. Znači, danas kada dobijete od Ministarstva prosvete naloge za vas i za vaše đake, molim vas posetite sajt www.rasporednastave.gov.rs, tamo gde su alati. Do kraja dana sigurno će ovaj sajt biti updateovan sa još video materijalom, quick guide-om koji sam vam pominjala samo isključivo za korišćenje Teamsa, za one kojima Office nije potreban. Razgovarat ćemo sa Ministarstvom prosvete, pošto videli smo da je puno pitanja pristiglo, tražit će se PowerPoint prezentacija negde postavi, razgovarat ćemo sa njima da dobijemo dozvolu da stavimo ovde prezentaciju. To bi bilo to što se tiče nas, organizovat ćemo obuke samo za Teams, sigurno. Dajte nam samo, o to ćemo krenuti sledeće nedelje, samo da sve škole u Srbiji dobiju, naloge, svi đaci i onda krećemo sa obukama za Teams. Što se mene tiče, ja vas pozdravljam i zahvaljujem vam se na današnjem danu. Nadamo se da smo odgovorili na najbitnija pitanja, a za sve ostalo odgovarat ćemo. Hvala vam puno još jednom. I ja bih da se zahvalim i da kažem da prva obuka za Teams počinje sutra u 11. Ponovljeno u 19 sati takođe ista ta obuka za Teams i imate raspored koji će vam pomoći
da se snađete ukoliko sutra u subotu ne možete da prisustvujete obuci za Teams. Ja zaista ne znam napamet, ali je sigurno imamo i sledeće nedelje više puta. Bilo nam je važno da počnemo sa okruženjem Office 365, pre svega zbog snalaženja u deljenju dokumenta i prilagođavanju naloga za učenike i nastavnike onom jeziku koji je njihov maternji jezik ukoliko žele da koriste Office 365, korisnički interfejs na sopstvenom jeziku. Eto, hvala vam još jednom. Dakle, ukoliko imate vremena, priključite nam se sutra u 11 sati na prvoj obuci za Teams ili ukoliko u 11 ne možete, možete sutra, subotu u 19 sati ili sledeće nedelje u jednom od termina za Teams obuke, a vidjet ćete da imamo i druge teme, uključujući i preporuke za najbolje korišćenje ovakvih alata u učenju na daljinu. Hvala još jednom. Prijatno. Doviđenja.